Ajmo, dobar skok! Uga lopta da tu uzme!
Čekaj, buži! Ja! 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 Ja!
Bravo, sudija! Bravo, sudija! Bravo, sudija!
Ne bi si ja radovo. Dobro je. 25 minuta.
Vrati ga nazad, čovječe! Bravo, bravo! Aj, sad sve puni burari! Opa! Aj, to! Opa! Bravo! Ajmo! Ajde, Ajde! Nije, pa te... Ma ne, to je majmun jedan. Ne, on je glavni, on vidi što je teatralno tako se vodi. Širi ruke, ne vidi. Otički nosi. Niko podigo sam za rečunje. Mali te, pa mali tere. Dosta se rečunje, dosta nas uvo. Šta je? Širi Vučera, širi strozi, popis, neće vodi, vodi je, Džaro. Pa nos je, nos je, kad kada nos je, onda nos je, dok uče je bote bo. Šta je? Mane! Dobre, Džaro, bravo, mali, Džaro, bravo! Igra, igra! Ajde, bolje ste. Eraj! Evo je. Bravo! Ajde, Flavi! Nema staljanja! Jaču! Evo je! Stađi! Brati, Vuče, brati, pa nemoj biti ispred! Vuče! Ajmo, Vuče, mamo! Ovi ostali... Ajde, Luka!
trenirali sve priprema, on nije ni na priprema. Ajmo Monti, bravo! Evo je! Ajde! Trči Milan, ajde! Ovo mame, jebo! Ajde, okta, staje u vratu! Kaj je na nju, bud? Bravo! Sviraj bre, šta sad našaš rukom? Sunija, ruši ga! Ajmo druga lopta, momci, ajmo druga lopta! Daj, nemaš pištatku, majmune jedan! Dinja! Majmune! Evo! A niko ne treba ni za kog za mnoga, sudi kako treba se sudi. To je to, Radmi, bravo! Bravo, Radmi, ajde! Jače, tope, jače, tope! Ruka bila! Balerine u piču. Ide na nju, Buki je bačio. Imaš radnija, imaš ajde, vuči. Idi do kraja, evo, druga strana, druga strana. Ne sredina, ne sredina. Ovo ima redke noge, Bog te evo. Ova strana očuvajna, Bog te evo. Nemoj to raditi, Milore. Širi. Vuče, idi, rad mi, spusti vamo! Rad mi, spusti vamo na liniju, rad mi, tako je, uđi tu! Evo ga, rad mi igra ako je spustio! Tako malo! Ajmo, opa, evo. Ja. Igra. Ajmo, Klajo. Ajmo! Ajmo, Vuki. Igra Vuk, Mane, Vuk. Bravo, Mane, dobro je. Ja! Bravo, mali. Vuče, moraš vikati, Vuče, traži je, ne vide te, razumeš? Peraj! Djece! Faul su mi! Opa, bravo Pantu! Bravo, bre! Ruši ga! Ruši ga! Bravo, bravo, daj ga! Bravo! Bravo Boba, bravo Klajo, bravo Matea, bravo Otci!
Vuče, Vuče, pazi samo sad kad idu na druge, ostanu im tri gore, nemoj da ideš dok. Znaš, Vuče, ostani da pokupiš to mesto u odnosu da ideš na druga. Ja se nisam nao da volim. Lama nije da volim. Sve je došao. Vidite da mi imamo ruku. Da stavite nam kartu što da volim. Sviraj odmah, Pena! Da Mane! Radmi, pazi tu, Radmi, pazi u dijelu! Ko me podmeće ruku? Ne, vidi, ja sad, evo kartona sam vidi, on sad se raspravlja, on sad konferencija za štamp. A moramo ti... A ko ga gura, gledaj? Ne vidi. Vuče, aktivno, vuče! Ali, Lone! Vidio, foo! Udario! Hvala Bogu! A ko, aha? Ja mislim svi... Sjećaš se ono... Kad već deliš tako. Gdje je ovo sam tiško? Dobro, dobro, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Dobro je, Radmilo, dobro je. Tu će uvoditi. Naše. Može, Mato, može. Bravo, dobro, dobro ste. Dobro, dobro, vidite. Tako je. Kako ti? Ne ispadaj. Ovo je samo udari gore da se trkamo, svaka duga iz njih leđa naša lopta. Dobra, dobra. Džaro, tu imamo višak, Džaro, uzmiše, primiše, bre, uzmi na sebe odgovornost, Džaro. Primiše i vodi je, imamo igrača više. Povedi je sad, povedi je malo. Što žura? Više! Dobre, stani mu lopu, polako. Ajde, Milorade, ajde! Dobro, dobro, Miki, igraj, bre, igraj! Dobro, Miki! Tako i njima, ajde, bre! Ovako! Razvuci sad, razvuci! Ovako! Evo druga, evo druga! Bravo! Naša, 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 bravo! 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 Uđu, uđu, uđu! Ven, ven, ven! Bravo! Nešto, nešto na ovom stranu, inače ima da se povredi. Pa ti si jedini pravi sudija, a nema da zajeba. Ti si jedini pravi. Ne, dobro, dobro. Amerika!
pomeri, Klajo! Pomeri! Uop! Sam, Čaro! Prva, prva! Bravo, mali! Bravo, Panto! Naša! Dobro, dobro, Čaro, pomeri, Čaro, bravo! Dobro, dobro, dobro. Dobro, dobro, prekid, jebi ga. Dobar, dobro je, Matko, dobar! Ajde! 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 Petre! Petre! Onda ne može izati s nama! Šapi! Uče! Čak smo! Nije! Nije ozdravio ovaj! Nije! Budite malo na vazani! Uče! Nije jedno vrati! Povuče faul! Dobar, dobar momak! Brzo smo bađati! Mora malo pritiskom si igrati! Postrojava! Imaš liniju vani, dobro je liniju slobodno. Ne, ne, živo, sve zna. To nema, me, ovite. Sve zna. Sve zna. Sve zna. Sve zna. Ti izbatio liniju. Ja sam mi sinoć i jutro. Dobro, mane, dobro je. To si u gledu da se znao. Ne gledaš po mene stranu. Ne, sakaš kako ide. Brate, sve laganice. Pomoći vama. Ne, nemoj sudio, pičku moj da je šešta što vidite. Ne treba ni ova, može i nati. Živa, živa. Ja drugo puno vreme opet naplaćujem, a vi se svoji. Čaro, Čaro njega pazi, Čaro, Čaro! Ovo promašio, pičku materi, vidi ovo. Ajde, mate, ajde, bre! Ajde! Ajde! Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Vidiš ti oni igrača manje, kura su pike sa kura. Bravo Milorade, Milorade, Zinko naša, dođi! Vuči, vuči, vuči Milorade! Ne, to, ode napoj! Ne može! Dođi je, bravo, bravo, mali, ajde! Ja još ovdje! Nema veze, neću propast! Ajde, ugreš jedan, da ne možemo da gledamo! Druže, ja imam radnje! 18! 18! Stop, čaka, stop, čaka! Ne može daleko! Ne može daleko! Može, Vojo! Bravo, Luče! Druga strana, druga strana! Dobro, još! Nemoj tu, Vojo! Ne, Vojo! Do, to! Bravo, bombar! Šudi! Gurno ga bo te... Gurno ga bez lopte u pičku. Pa nije Milo da bi trpili za lopu, mi smo vuk. Ej, što? Bravo, Luče, dobra, dobra. Ja još jebu mati što bi ukrati. Bravo, bravo. Jebu, jebu.
Bravo, Džaro, to je to, Džaro, bravo, mali! To je on, tako je. Joj, ajde, Sače! Promeni! A gleda samo u ovu stranu, promeni stranu. Ne, ne, on ko. Ja iđe. Ne znam, on ovo stao da ispuca. Ajde, aj, malje! Malo dole! Nosi je Džaro, nosi je Džaro slobodno! Nosi je! Džaro! Vredi centar, nosi je! Svi te ne znaju čovječe. Ima igrača manja, voli tako da igraje. Kome? Publici? Na kraju publika dobija. Viki, siri, Viki! Pa ne možeš dati onom ko nije napravio faul. Halo! Mirović, je moguće da zove da je žuti? Mirović. Pa ne znaj, pa o tome se i radi. Ovaj nije bio igrač para njega uopšte. Ma vraća se posle pola sata, on je playback igra. Ludak. Pa gdje to ima bokke već igrače? Pa kad si ispust pravite, vratite. Jesi vidio ovo? On odlaže nešto, pa onda kad se završi napad, onda on vraća se. On se vraća posle pola sata, pa deli kako je. Ako je bio faul, što nije bio David ovce pre njega. Ma ne njega, ako je bio faul, što odmah nije svirao. Što on posle pola sata se vraća? Nije prijedao što je. Uvijek može kako hoće. Kupi! Kupi! Neki mi ljubite, brat! Dođe ovdje! Ti možeš kako hoćeš. Da mu svi zapovedate gde će Dine jednika. Nek igra gde igra. Samo ti zapovedate gde će Dine. Sada ove strane nema niko. Vuče na svoju stranu, Vuče! Pusti po dole! Mirović, ovo je bilo.
Pa moguće da da za ono na pola karton, da mu ovo nije karton. Druže, treba da... Kada mu radi, ovo nema boju. Pa ljudi iz Pazove vam se smeju, alo, pa nećeš dobiti 500 evra. Kajmo trani me! Ljudi, mi iz Pazove je glupo da vas gledaju tako. Nešto ste Bog neko. Vidi, sad je otišao ono šta ne vidi, ono sad se promenio. Ono sam otišao tamo. Da, ovo je crveni za ništa. Ide to. Strašno stavljati šta radi. Dakle, ljubo režiseri Bokija. Ne, on tu vidiš ti šta on radi. Ne čovjek, normalan čovjek, nema za reći. Dva minuta. Onako, faul, faul je jebio, mače, ne vidi problem. A mi ovdje bio faulom posle pola sata, pokazuje kartu. A to ovdje nije dan sad kartu? Niko ništa je. Pa što sam ako si vidiš učio faul, odmah su da i gotovo šta sam. Intervenio. Nije on posle pola sata velika. A da vidi koji to je tamo ide. Ma nema, pa nema. Ma kakva prednja? Nema tu prednja. Pravi, oni sami pravi. Kako je njima godin tako. Nema kakva. Prednja može biti ako neki položaj za gol. Nema nikakve to pa. Ruke studija! Ne vidiš ruke što radi ovaj? Malo pre izbjegao žuti. Faul studija, faul nije aut! Mateja, ne idi, Mateja, ne idi! Predgo, predgo! Miki, idi na golmana, Miki! Aj,
Ajmo Plavi, ajde! Ajde! Ajmo Luka, ajmo Luka! Trti! Staće! Ovo je pravo!
Jedan, sudija, pravi se normalan, sudija! Normalan bi, ne bi bio sudija. Evo, sudija. Ali, ej bre! Ne može to, ne može. Brko, vrati, brko! Evo! Može! Evo! Evo, evo. Vidiš da ono uopšte, nije nikakav ono sučenje, ne znam, neki vezan za ovaj, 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 Pritisak.
Davide, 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 izvedi Davide. E bre, sviraš. Da si smirao sad bre. Malo da. Napred, napred, oni imaju jednog igrača nazad imaju dva, ajde, napred samo. Stisni i ne prvi. Ruka! Neke piruete i za. Ajde, ajde, ajde. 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 Evo druga, vidi samo. Evo, aj sad, aj sad, sad. Vuci, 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 vuci. Bravo, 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 bravo. Ovo je akcija bila svetska. Nema ovo pa. Pa i ono što je izrađeno, ono što je ono izrađeno bilo. I gol poništi, znači. Čizgo. Čizgo, lopta igra na zemlji. Nema faule, nema ništa. Kapi, lemci, kapi! Dađi! Jokara! Ne moram još jedan gol da. Evo. Majo! Hajmo, Majo! Ko vlazi? Vraćaj to nazad! Ne ostavlja njemu! Nije, opet ona ovo. Opet njemu ostavlja, nije sam. Ne, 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 nije sam. Zara, nana. Štiri, on izlazi 50 metara. Do sredine. Hajde, imamo lica, dajte! Ruče ga rukama, nogom.
Ajde. Idi, idi jedan, idi jedan, idi jedan, idi, idi, idi. Pritisak, pritisak, pa neka, idi samo. Out. Ajmo, ajmo, mi se. Jo, pola sata, ajmo momci, pola sata, ajde. Ne, moramo gol da. Ja da ovaj ponis, mi da damo gol pom ponis. Zato golman ne uvati, on leži i noga mu se da trve. No i svatko se nikako faulo, nema ništa, nije bilo lopta na zemlji igra lopta. Nije lopta po zemlji, dadaš mu gol i ovo nikom ništa gol. Ajde, ajde, gol! Gol! Daj gol! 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 Ajmo! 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 Jedno majke, ako je sto dileja i čisto. Vidim se ovo, onda mi se bude, ovo je ovdje korna čisto, ovdje korna više. Hajde, zavol! Što ti ima, ne menjaš, šta čekamo? Ljuga! Sad će on tamo pored njega kod gola kapitena, sad će on tamo. Bravo, bravo. Moramo daći sad gola ovdje. Ajmo sad, ajmo sad! Treći, ovo je treći. Ovo je treći možda. Plavi sad od posle crvenog godine. Bravo, Bandi! Ajmo! Bravo, Bandi! Ajde, degažiraj to, ajde više. Bravo, Bandi! Ajde, ajde! Opstaj! Opstaj, sudija! Bravo, Bandi! Sve kako? Nemoj da psuješ sudiju, on je najbolji sudija. Kako se onda ostao? Pa daj mi se malo trikter, je najbolji. Bravo, Bojtko, bravo! Ja je pola da prijedi. Ustaj, ustaj, ustaj! Daj mu kartu! Daj mu kartu! Karton, karton, sudija, karton! Daj ove karton sudija! Ta sudija on koji kura! Idi kući, sudi ženi! Leđa! E, pravo, to je jedan mu suši! Oto! Oto, radi! Radi! Radi, kvalo! Do kraja, do kraja! Gol je! Gol! Ajde kraju, ajde bre! Ovo, ovo, ovo! Poveri! Ajmo, ajmo jače! Leđa! Leđa se pan tu! Pa gura ga jedi! Pa gura ga vuče u pičku matre, ne možeš osloboditi od njega. Ovo je nestiran. Ajmo prijedlomci, ajmo, bravo! Thank you.
strašno dužala. Ajde, tope, ajde, tope, tope! Ruši, ruši ga rukama, aj sinje. Ostani gole, ostani gole! Daj mu žuti karton. Faula nije vidio. Ajde sad. Je bre ti je. Pa to je ludo, ti što sad ide penal. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Niko Faula nije penal. Bravo. Bravo. Otvoreno vuče. Ajde. Otvoreno vuče. Ja razumijem kada vidi kako trota piše. Ma niko nije vidio. Niko ne piše. Ajmo, Bocki! Ne. Ički sad. Ne, pazi se. Lopta igra po zemlji. Niko nije faulirao golmana. Niko ništa nije. Razumeš ti ometa. Aj, sad. Mali ga u pisku, ma. Šut! Skoro nije bio ovakav ludak. Ja ne znam šta se deje učeš. Deja ne ubacuje. Okej, da boš jedan gol. Deja ne, sve su drugo ubacuje. Menja, vidiš da ne znam. Enade, je li ono bio čist gol?
Golno legima, trga se nogama, nikoga nije faulirao. Nije, nikakav faul, lopta igra po zemlji. Lopu ništa golove. Lopta igra po zemlji, čovjek. Bravo. Ko će uzeti 3 boda? Pa zahvaljujući sudiji možete uzeti 5, jer nema problema. Pa da. Možete i 5 dobiti. On otvore, on navija. Vidi jedno. Krivo više opiču. Oni ti žuti kartoni, jedno. Tu stegu da ga nešto ne bi želi. Ono su što smudni i pasma. Pa tu nema pomoć. Opasan luda. Opasan luda, 10 kartona. Da, opasan. Brko, je gledaš? Ova daj, širi, sire, ti ga bavi! Brko! Pazi, otvoreno navija. Gledao! Otvoreno navija, to nema nigde. On vuče na stranu. Gosti, razumeš? To nema nigde. Žuni to napolje. Napolje to. Ne daj loptu. Nemam žuni. Otvoreno vuče na stranu gostiju. Mogu da dobiju, ako studija bude da šubi još jedan penal ili dva. Mogu da šubi kartone kao da daje cirkus ovu. Jebote!
Kada za vrat vata, jebem li ti? Alo, desetka! Nije ono ništa, ne vidim. Ništa. Pa neću vidim kako, ne mogu biti kada kad nije palo. Da vrat! Dobio se u cirkusu. Beži golmane na gol, majmo ne jedan. Kad ćeš ti tamo? Golmane, beži na gol, bre. Ti kome faul? Dobio karton, nije dobio da. Beži na gol, golmane! Golmane na gol, beži! Glupane, beži na gol! Viči. Pa šta da ne viče, glupo? Tele jedu najbolji. Šta će on tamo, šta on traži? Koji ćeš koristiti? Aj, mane, brani to! Šta to je tamo da budeš? Između sad ti Ivaš, sad gdje ćeš ti sad tamo? Konferencijom vodi. Ajde, ajde, ajde! Ajde, leđa! Ajde, ajde, do kraja, do kraja, do kraja! Do kraja! Bravo, bravo, sad, centriraj, centriraj! Jo, bravo, bravo, bravo. Evo je, evo je. Ofsajd sudija! Durnoga, durnoga rukama. Alo, sedite dole, ne vidimo ništa, čovek. Jedan servis prohodi se dupe. Poslite se u zadnji red. Hajde, stiraj kraj, idemo kući. Tu je kamerman, vidjet ćemo go večeras. Bravo, bravo, vidi ovo, dobro, dobro je. Evo. Ajo! Ajde, ajde. Polako! Leđa! Moje su u pičku. Dobra, dobra! Pazi, voda, pa da je! Nama ne! Leđa, leđa, leđa! Leđa druga, druga leđa! Ajmo, to je uvijek od dvojica! Pa ko je bre? Bravo! To. Pa šta je sad to, čoveče? Jebote, suđanje! Pa, pa koriš? Pa on kuva, on kuva. On kuva to, on kuva to. Pa ne, pa suđaju se ljudi bez veze, igrači izbi sebe se pokolju, čoveče. Manijak, Brko, idi za mene ono budalu, Brko! Meni ono budalo. Radi, šta je? A nije pa budalo, ne može meni. O, režira, on režira. Da, zlošan za jedno... Vidje ovo, vidje ovo. 20 minuta. Vidje ovo. Koji si ti, klošare? Pički, mače. Molim? Pa šta da igrate, brate, kad krade? Pa, naravno, mislim, nemoj drugače. Ne navija, otvoreno za sve. Otvoreno. Pa doći mi on odmah, čuću se, ja snimam, da. Što? Šta je bilo? Ja bi ovako nešto nije bilo već. Oću već iću, ovaj... A gdje je kog? Ajde, pošaljim sam adresu na novi broj. Ovo su ti u Srpska nije gijevi ga. Zamisli ti. Pošaljim adresu na broj. Napred ovo čovjek. Doći ću, ajde. Ajde, Radmilo, ajde. Bravo, ajde, bravo. Vena! Igra! Idiote! Idiote! Bog te, napućo namjerno, napućo lopšo. Gdje ti igrača? Ti igrač! Izađi govno jedno veliko ti! Ti igrač! Ista je ga kapitel, to nije igrač, to je govno! U toliko navija da to ne može veći. Ovo se pa ovo udario.
Ovo je snimak, pošaljimo snimak, tajnik. Ne vredi sad da vidiš. Ajde, sviraj kraj, bolje da idemo kući. Ajde. Snimak. Hvala je. Kome se? Pa ću onda probiti 10 minuta. Malo gosti. Ovaka divlja krškara nije bilo. Hoćemo, sudija. Promenjaj ga, jebi ga, ajde. On je on trener, on je sudija samo. On ne može da menja. Još nešto on vidio. Još on nešto. Ne. On ne zna. To što on je zna. Nikako kriti. Zašto mu daješ kartu? Zašto mu daješ kartu? Pičko je. Šta daješ njemu kad on nije ništa krivio? Kad ti kaže da si glupo. Pa ti istina. Da si glupo. I možda mu kaže. Pa da, pa sad mu kaže. Istina ne vređa. Pa je, kako je istina da vređa? Istina ne vređa. Skoro mi je snegeno u ovakvom cirku zbog tebe. A? Šta je sad? Sam šut u pičku vam napravo. Ma što to, Bog te? Ma gde gaži? Ma šta? Ma šamo? Napravite penalije. Jebo je, ma. Hazi nešto. Ovo su da je šutne, da dalje ostane. Sad podni, ovo. Ovo je jedno četa na pičku. Ovo je jedno četa na pičku. Ovo je navija. Ajde, sviraj kraj, jebo se utakmica, ajde. Evo da ti nešto uđe odazde. Kameni, uđi ti unutra. Ajde, Milovan. Alo. Alo. Bravo, Zika, bravo, Zika. Pritisak, pritisak. Cirkus. Ovo nije u Kolorado cirkusu nema. Ne, on režira tu. Bravo, sudija! Hajde, sviraj kraj, bre, majmune jedan. Nema lopte. Pa evo je lopta, gledaj gde je. Brko, daj mu loptu, jebeste. Ona nema pojma je. Daj mu dve, neće ih vidjeti. On izgleda vidi dve uvek. Leđa! Radmir! Prva! Ajde, Luka! Ajde! Ajde!
Ima još vremena, ajde, ajde bre! Cijelo vreme! Cijelo vreme! Cijelo vreme! Ajmo pali sada! Sad će ide, ajde! Ajmo! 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 A da ima do braka je bre. Hajde bre. Hajde. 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 Sudija vreme, sudija! Dosta im je bod, jem ga, nisu zasluženi bola. Jaka ekipa, faul, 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 to faul. Šta je radio tu? Hajde, gazi! Bravo, bravo! Nije ti nazad! E sad karton, alo! A, Brukova, ti dobe ovog glavnog sudija, taj nema pojma je. Iz kog si ga šešira izvadio? Kao zec iz cirkusa. Navija otvoreno, pa si da pokođa. Pazi, otvoreno navija. To ne može da veriš. Ajde, sviraj kraj, ne vredi to, ajde. Oni su prezadovoljni, dobili su vod, jebe, zahvaljujem tebi. Još jedan? Pa koliko ste mu dali novac onda? E, gle, Boga, sad ništa. Sad ništa, malo pre zahvali 500 evra da bih. Na gol, na gol! Kogod je tope, samo dobro. To, tope, levi ugao, levi ugao. Levi ugao, levi ugao. On je normalno koliko je produzio. Kraj studija! Evro gol. Moka, ne, ne, ne. E, stigao kakvi je film je ona. Ona je ko jastreb, onako. Da se dole potirala. Pikirala, ko jastreb, ko jastreb. To je Topić, je li tako? Ne znam, neka je neka, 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 Možemo treba da ga draftu ako za uvijek. Pa će mi pokazati? Šupak! Ajde, ajde, uđi samo često. Evo ga! Evo ga! Evo ga! Evo ga! Izbaci napolje, bre! Aj, vidi kako se sada.
Tako mikrom ne mogu da izvuku bod, ni kod kuće. To bog kažnjava posle. Ne, se ne. Ajde, cirkuzant! S one strane Morave. Oh man. Sad je čura, ora je. Neki, neki, igri sad, ajde! Po glavne godine, bolko nikad. A zašto kad je ostao budala, vidi on ništa... Sudija, sudija. Ne, ne, to je... Ne, to ne, niko ne može opasovati. Igraš manje, mnogo znači. Ruka! Bolje! Polako, Zire. Vidiš da vidio, vidi. Bravo, bravo. Bravo, Panto. Bravo, Panto. Još 4 minuta. 3 minuta. Priđi, još ovamo. Nemoš ti to ludo.
Deo, menjaj, menjaj, svežu krvu baši. Nisu i ovi, nešto. Svežu krvu. Deo, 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 Paul odma nema odma Paul za njega. Hajde bre. Penal. Penal bokte slučaj. Pegle bobi, pegle napred. Hajde. Nemoj bolje. Hajde. Bravo, ništa. Bravo, sudija. Paul za nas polako vreme ide. Vreme ide polako. Lezi tamo. Koliko je produžio? Malo, do sutra. Koliko je produžio? 6 minuta. Da nije normalno. Ja mu sada kažem da se pravim normalno, da ono neće. Jednače, nemam taj. Evo da. Evo te sad, koliko taj pokazuje? Sklonite se, nek daju gost. Golmane, idi s gola, nek daju gol, jebo ga ti, nek se zadovolja, ako im je bod važan, jebo i sudija. Pa nije po to, pa nije vidi ga. To nema nigde, bol te. Kako bi to dobra kupiti? Pa nemam ništa protiv da pobjede kada ja će, ali nisam, nikako je ti. Ne, pa. Jesu ostali se igrati manja, nikako je ti. Nije on, vidi, vidi ga, on vidi ga tako. Ne treba ga istrići, pičku vatru. Da, bi drugi se povijek. Zato na zato si pomedio. Nebo ti pas, tako je! Dođite nam opet! Nebo ti pas, tako je! Ja mislim...